koga poznaje. Znači da je ovo tu možno. Kažu, to vama ne treba u kući nikako da budi. Ja sam rekla, pa ima... Žao im to da ne diraju i to. Ali kad su počeli skakati iz kombina, maske su na glavi, puške su perli, počeli su lupati nogama u vrata, mene je uzeo strah. I kad su krenili ramu poveli adreći, im rekao, sram vas bilo, stid vas bilo. Sram vas, rekao, bilo, nije koga ubio, nije nikako zlo napravio, što ga vodite, džaba. Onda to dovodi do zaključka, dakle, argumentiranog zaključka, da neko ovde smišljeno, nije neko, nego MUP RS-a, ja sam obavio kontakte sa ministrom, pokušava zaobići Bošnjake u svim sektorima. Svima je valjda jasno da je kompletna policija Republike Srpske u povišenoj pripravnosti i mogu slobodno da kažem da su svi policajci u Republike Srpskoj na nogama i mora tako da bude. Ne možemo da sjedimo skrštenih ruku i da čekamo sledeći napad na naše policajce ili naše institucije. I nećemo se tako ponašati. Mislimo da je policija i te kako prešla pragove svojih nadležnosti i načina na koji to radila. Tim stvarima se, kako je pitanje, sumnje na terorizam, time se bave agencije koje su za to ovlaštene, trebalo je da sarađuje sa tim agencijama. Tu stvar ćemo istirati na čistac. Ali nećemo dopustiti da se pod agendom borbe protiv terorizma maltretiraju povratnici, da se plaši, zaustavlja proces povratka itd.